Nalazimo se na mom imanju 1/1. Uzmi. I ovaj stub je 1/1 na mom imanju. Šta će meni ovaj stub na mom imanju? Ma mir unutra, mir van. Ne može drugačije. Uslovljavam se. Ako ne uradite ovo, ostavite bez stana. Ako ne uradite ono, ostavite bez stana. Smatram da je dobro i lijepo davati. Nailaze vremena u kojima se pokažu zli ljudi i pokrenu zlo. Postoji par moćnih porodica koje drže sve. Progonjeni i maltretirani da bi opstali ovim stanom. Od toga profitira jedna kasta, a ostali snađite se. Tako da imaju i oni svoj DPS. Preko čije imovine oni prodaju elektroprenosni sistem? Kad ja... Do Strasbura ćete ovim dalekovodom doći. Jeste. Avantura do Strasbura. A sve prilike jesu da je u suštini tu neće do Strasbura i daleka naša dalekovodna pruga.